Nakon izvedenih dokaza tokom glavnog pretresa, Viši sud u Nišu osudio je Gorana Đonića na kaznu doživotnog zatvora zbog ubistva tročlane porodice iz Aleksinca. Sa završnim rečima tužioca složili su se i punomoćnici oštećenih, dok je odbrana tražila oslobađajuću presudu tvrdeći da nema dovoljno dokaza. Prema Đonić Goranu izrečena maksimalna kazna koju naše zakonodavstvo predviđa i to je kazna doživotnog zatvora. Smatramo da je donošenjem ovakve presude na najefikasniji mogući način došlo do primene krivično-pravnih normi, važećih krivično-pravnih normi kod nas. Đonić je tokom celog suđenja negirao krivicu. Tokom čitavog postupka se je moglo primetiti da je optuženi postupao sa naročitom upornošću i bezobzirnošću i stiče se utisak da se radi o narcisoidnom tipu koji je prosto sebe ubedio da će moći da izvede zločin koji neće biti otkriven, ali nažalost pokazalo se je sasvim drugačije. Na prvostepenu presudu koju je doneo Viši javni sud u Nišu, okrivljeni ima pravo na žalbu u roku od 15 dana. Mi smo pre par dana sam uložila, pošto je to rešenje ranije doneto, uložili smo žalbu na rešenje o pritvoru, sad ćemo, znači imamo rok 15 dana žalbu na presudu, pa vidjet ćemo kako će da bude odluka apelacionog, odnosno Višeg suda. Đonić je, pored teškog ubistva, osuđen i za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Ovo je drugi put da Niški sud izriče najtežu kaznu. Pre dve godine na doživotnu robiju osuđen je i Ninoslav Jovanović zbog otmice i silovanja 12-godišnjakinje, ali je on nakon nešto više od godinu dana preminuo u zatvoru.